Mislim da je jako važno da Srbija zauzme svoj stav, da uvede sankcije Rusiji. Časi za ovo, časi za ono, časi za sankcije, pa si protiv sankcija. To je vrednostno pitanje. To nije pitanje ni ekonomsko, ni emocionalno, koga mi više volimo ili ne volimo, mi moramo da se sad vrednostno odredimo. Što se tiče sankcija, ja sam protiv bilo kakvih sankcija, bilo kome. Mi ćemo učiniti sve i stranke zajedno i uopšte u svih, da kažem, ovih prodemokratskih snaga opozicionih u Srbiji, da se to ipak desi. Ovde se tako lako frljamo sa sankcijama, čekaj bre, polako.